Ćao ljudi, sad ću da vam kažem šta vam treba to jest kako da napravite sebi u vašoj sobi, u vašoj dnevnoj sobi, bilo gde, da napravite mnogo dobro ozvučenje za vaše uši i kako sve to trebate da instalirate, kako to trebate da uskladite, da to bude kvalitetno. Jer možete da imate bilo kakve zvučnike, možete da imate najkvalitetnije neke zvučnike, ali ako vi ne znate kako da ih postavite gde treba oni da stoje, gde, kako ovo, kako ono, sve vam je džabe. Znači, trebaš malo da znaš nešto. Ja nisam znao, pa naučio me čovjek. I drage volje ću vama da kažem da je znam. Evo šta vam treba. Treba vam 2 kutije, šta vam sve treba? Treba vam 2 kutije, neke da budu minimum 6, jer kad je mnogo mali zvučnik nije dobro. Znači treba malo da budu moćni zvučnici da bi se to stvarno lepo čulo. Jer ako je mnogo mali zvučnik, ako je neka 3, onda nema kao da slušate zrikavce kad pustite muziku. Znači treba da budu malo moćniji zvučnici. Znači ja imam neke 6 i odlično. Imam woofer, možda neka 4, ali dobre je. Znači treba vam 2 kutije za srednje i visoke tonove. Moji su po 140 W i imam jedan woofer, možda oko 50 W, ne verujem da je više, ali je sasvim dovoljno za ovu jednu malu sobu moju. To vam treba vam jedno pojačalo, znači pojačalo birate sami prema zvučnicima, znači koliko su jaki zvučnici, tako trebate pojačalo da odaberete. I treba vam jedna mikseta i treba vam jedna dobra zvučna kartica na vašem kompu. Eto, to vam je sve da napravite sebi mnogo dobar zvuk i da to bude baš wow. Evo, sad ću da vam pokažem moje. Evo, kad ovako poređate zvučnike da stoje kao što sam ih ja stavio, nije samo da će da dobijete lep zvuk, nego će da dobijete i lep izgled. Mnogo lepo izgleda i mnogo lepo se čuje. Imam jedan woofer dole, jedno tamo što se plavi, to je woofer, to je lampica od woofera. I kad se sluša muzika, kad se pusti muzika, gore imam fenomenalne visokotonce, fenomenalne srednje tonove, a dole imam fenomenalan bas. I kad sednem ovde, pustim muziku i sedim ovde, zvuk je toliko dobar da ne možete da verujete koliko je kvalitetno. I kad se gledaju ovi dva zvučnika, čini vam se kao da od njih dolazi bas. I ako zvučnici dobro izgledaju, ako su onako moćnog izgleda, ko što ja imam sreću da imam takve zvučnike, baš su onako žestoki na oko, to mnogo lepo izgleda. Kad se sluša muzika, ostavlja mnogo lep utisak. I onaj ko gleda misli da se oni u stvari čuju toliko dobro, a u stvari ne čuje se bas od njih, jer oni nisu podešeni za bas, nego za srednje visoke. Već od basa dole dolazi taj kvalitetan bas, taj kvalitetan zvuk niskih tonova. A gore imate kvalitetan zvuk visokih, to jest ultra kvalitetan zvuk, pošto sam ja dodao još 2 visokotonca i mogu da kažem da imam ultra kvalitetan zvuk visokih i srednjih tonova. I kad pustite muziku, to mnogo lepo prija za uvo i jednostavno nekako, šta znam, ne znam kako da opišem, ali mnogo je lep osjećaj, mnogo je moćan osjećaj. I još ako lepo izgleda, to je nešto fenomenalno. Tako da, eto, treba vam znači 2 kutije gore,
sa dosta kvalitetnim srednjim tonovima, sa dosta kvalitetnim visokim tonovima i dole ne treba mnogo jak vufer, ništa specijalno veliki da bude, pošto su vuferi, ako još nađete vufer da je unutra u kutiju, da nije onako da se vidi, nego je unutra, kao što je kod mene. Ja imam mali vufer, ali je u kutiju. I ništa nije veliki toliko. Možda neka četvorka, šta znam. Mali je, nije veliki. Ali grmi. Koliko je dobar. Još kad ga rokneš u ćošku, to je baš dobar bas. Ovo što ja imam nije preterano mnogo jako, jer nemam mnogo veliki vufer. Gore su zvučici dosta jaki, ali nisu podešeni za bas. Jer imam malu sobu i ovo mi je sasvim dovoljno da imam baš kvalitetno ozvučenje. Znači da bude mnogo prijatno kad se sluša i da lepo izgleda. I to je to. Šta vam još treba? Treba vam jedna mikseta obavezno. Zato što ako koristite ekvilajzere na kompjuteru, onda ti ekvilajzeri, pošto je mnogo mala struja koja dolazi iz kompjutera, onda ti ekvilajzeri, još ako koristite dva ekvilajzera, na primjer na Winamp, imate od grafičke kartice njegove ekvilajzere, pa koristite zajedno, jedan i drugi, onda i mnogo zaguši se zvuk. Guši se zvuk i jednostavno kad podignete visoke tonove skroz do gore, onda ti visoki tonovi zaguše srednje, zaguše bas i onda se sve živo guši i ništa se lepo ne čuje. Zato što kompjuter nema dovoljno jaku snagu da isporuči pojačalu. Jednostavno nema dovoljno voz, teretnjak, tu sam pored pruge odmah. Kompjuter ne može sve da stabilizuje lepo jer nema dovoljno jaku snagu. Ne može sve da uskladi dobro, slabo je, slaba struja i onda vam treba jedna mikseta i dobro pojačalo i to neko dobro da vam, ko zna, da vam sastavi. I eto, to vam je sve što vam je potrebno za jedno izuzetno dobro ozvučenje. Znači, nije dovoljno samo da odete u neki market gde se prodaje tehnologije, da kupite neku liniju za koju mislite da je dobra, da je kvalitetna. To i jeste kvalitetno, nije loše, ali ako hoćete baš da ostanete bez teksta kad čujete muziku, onda vam treba ovako nešto. Eto, to je bilo to. I sad da vam kažem nešto. Pravilo je da srednji i visoki tonovi uvijek idu gore. Znači, ako ste nekad bili na svadbu ili na neko krštenje, mogli ste da vidite da se srednji zvukovi i visokotonci uvijek stavljaju gore visoko. I onda ide šipka i dole ta šipka ulazi u jednu kutiju. To je vufer. Znači, vufer uvek ide dole. To je pravilo za vufer. Uvek dole i po mogućstvu je dobro da uvek ide u ćošku. Jer u ćošku se najlepše čuje. Ja nemam ovde sad mesto da ga stavim u ćoše, pa sam ga stavio ovde ispod u neku stalažu. Za dole. Evo ga pa koliko se sad vidi. Slabo se vidi. Znači, stavio sam ga tu stalažu, u tu rupu i dosta se dobro čuje. Znači, može da prođe, ali bilo bi bolje da stoji u ćošku. Znači, kako se stavlja vufer u ćošku? Stavlja se, evo sad ću da vam pokažem. Znači, ovde kako je ćoši. On treba da bude, znači da zvučnik da je okrenut bude prema tamo. Znači, ako je zvučnik, vidi se zvučnik na kutiju od vufera, on treba da bije tamo, tačno prema centru ćoške. Ali, ne da se skroz nabije u ćoše, nego jednostavno da se malo odalji od ćoške nekih 20 cm, da bi on imao
mjesto za zvuk. Znači da napravi, to mu je dodatna rezonatorska kutija. Znači ima jednu rezonatorsku kutiju plus ćoška još jedna. I to je to. Znači pravilo za vufer ide u ćoše. Bez obzira da li se vidi samo rupa, znači ima neki vufer kao što ima samo rupu za vazduh, onda ta rupa ide u ćoše, da bije tamo, udaljeno 20 cm ili 10, to ćete sami da vidite kako je bolje kad to stavite i primijenite kod sebe. To je to, nema više šta, nema više velike filozofije, nikakva velika filozofija, ali eto malo je potrebno samo znanja da to sebi napravite. Ko ne zna, sve mu je džabe, može da ima ne znam kakve zvučnike, ali ako ti ne znaš gdje da ih staviš, kako šta ide, mikseta, ono, džabe ti sve. Tako da evo, to je bilo to od mene, primijenite ovo, da vidite, nećete da se razočarate, bit ćete zadovoljni. Muzika je najlepša stvar za uši, pa kao što kupujete dobre monitore i dobre televizore za vaše oči, tako napravite i dobre stvari za vaše uši i uživajte, što da vam kažem. Mnogo vas pozdravljam i volim vas, pa se vidimo u nekim od narednih klipova.